Ovo je zemlja zamkova, netaknute prirode i izuzetno visokog životnog standarda. Dobrodošli u Veliko vojvodstvo Luksemburg, malu državu koja je smeštena u srcu zapadne Evrope. Luksemburg spada među zemlje sa najvišim životnim standardom, sa prosečnom mesečnom neto zaradom od 3.500 evra. Za to je najviše zaslužen sektor financija, jer je Luksemburg jedan od vodećih financijskih centara u Evropi. Takođe u Luksemburgu se nalaze i institucije Evropske unije, kao što su Evropski sud pravde i Evropska investiciona banka. Poslednjih godina Luksemburg intenzivno ulaže u IT sektor, u pogledu privlačenja što većeg broja start-up kompanija. Luksemburg je poznat po svojoj netaknutoj prirodi i očaravajućim pejzažima, a posebno se izdvaja regija Mullertal, poznata kao mala švajcarska Luksemburga. Luksemburg je poznat i po svojim zamkovima, a ja vam ostavljam listu onih najpoznatijih.